Zdravo dragi ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal i dobrodošli u potrošene proizvode. Ovo je jedan od potrošenih proizvoda. Mislila sam da ih ima više iskreno, ali sad kad sam izvukla ove torbe, čini mi se da nisam toliko ispopunjavala torbe koliko sam sa strane stavljala. Tako da ćemo danas da pređemo sve tri kategorije, dakle hrana i piće, proizvodi za kuću i naravno kozmetika i šminka kao moja recimo omiljena kategorija. Danas ništa nisam niti sređivala niti bilo šta, s obzirom da mi je ceo dan prošao u završavanju nekih obaveza i apsolutno nisam imala vremena da mislim na sebe. Tako da ćemo se tome posvetiti malo kasnije. Kad vi ovaj video gledate, ja sam, Bože zdravlja, u Nišu. Svašta se tu nešto završavalo umeđu vremenu, išla sam kod tate na grob, nadam se da smo sve to završili. Išla, vidjet ćete već u vlogu, da vidim jednu bebu, nadam se da se vidjela sa sestrom, da se vidjela sa nekom drugaricom. Nisam sigurna uopšte da li ću uspjeti da iskombinujem sve, potrudit ću se, ali za dva dana, kao što znate, ne može se baš toliko toga završiti. Ali ćemo mi bar snimati potrošene proizvode da vi imate što da gledate u nedelju. Prva kategorija hrana i piće, tako da krećemo odmah sa prvom torbom. Ajmo na prvu stvar. S obzirom da mi je odmah ovdje pored mene, ovo je prilično veliko pakovanje, tako da ga nisam stavila u torbu. Šta je ovo? Ovo je protein na biljnoj bazi. Koristila sam ovo kad god sam postila, dakle za raznorazne neke smutije ili šta god, u principu nije na životinskoj bazi i zbog toga je odličan za ljude koji poste ili su jednostavno ne žele, su vegani, vegetarijanci, kako god. Ne žele da koriste ništa životinskog porekla. Bio je odličan, ukus miris vanila. Jako lepo mirisao i sada baš gledam koji bih mogla ponovo da poručim. Oli je brand, oni imaju inače super suplemente, poznati su po tome. Velvet vanila je konkretno ovaj ukus. Gramaža 370 grama, ovdje piše 12 servings, ne da nije 12 nego je 350 otprilike, s obzirom da, kažem, stvarno mi je mnogo, mnogo dugo trajao i baš sam zadovoljna. Ne bi imala ništa protiv da uzmem isti, međutim ima toliko tih suplemenata, ajde manje više, proteina u Americi, da zašto bih ponovila isti, osim ako jedino ne budem našla ništa, pa kao ajde, ali ovaj je odličan. Malo pre sam vam malo ovdje zamlatila sosom. Ovo je slatko-ljuti sos koji se može kupiti u Lidlu. Odličan je ukoliko volite kinesku hranu. Igor je krenuo da ovo stavlja na grilovanu piletinu. Dakle, kad god mu spremam grilovanu piletinu, zato je ovo potrošeno. Ja ovo baš dugo, dugo nisam koristila za jelo, ali on obožava i kupila sam mu još jedan. Mislim da ih i sada imate u Lidlu, pa da znate, vrlo isplativa boca od 700 ml. Tako da preporuka. Alpro napitak od Lešnika bio je sasvim ok. Da li bi ponovo kupila? Da. Ali nije prvi izbor ako su, na primjer, na popustu kokos ili badem kokos. Sigurno bi uzela prvo ta dva, a ovo bi mi bio, na primjer, treći izbor, ali je bio dobar. Dakle, nije bio ni mučan, niti bilo šta. Znate da ja koristim ovo, da ne koristim mleko. Meni ovi napici prijaju i samim tim volim da isprobavam nove. Ovaj Lešnik je bio nov za mene i dopao mi se. Ovo je potrošeno pre neki dan, kokosov protein. Možete ga kupiti u Lidlu. Međutim, ono što nisam tada vidjela je da ima šećera. Ima šećera na 100 grama, ima 11,68 grama šećera, što je ne po pitanju tog nekog dela ako se gledaju ti ugljeni hidrati i šećeri. Tako da ovo više neću da kupujem. Ako znate neki kokosov protein ili bilo koji biljni protein da mi preporučite da može da se kupi kod nas, apsolutno sam rada da ga probam. Kafe, da, ovo nije sve potrošeno, ali sam izvukla i ubacila u činiju. Nikako da vam snimim kako sam sredila taj deo kuhinje, evo, obećavam da hoću kad se budem vratila, kad budem raščistila haos. Šta smo potrošili? Rosa ili ti Qualita Rosa, espresso ili ti otvorili, ne potrošili, Delicioso Passionale, ja mislim da mi je Jao Passionale ili Delicioso mi je bilo u nekim favoritima ili u prvim utiscima. Ne mogu tačno da se setim, ali sve su lepe. Igoru se trenutno najviše sviđa
Dolce Gusto, ja mislim da je ukus, meni su sve lepe, ali definitivno jedna od ove dve. Delicioso, mislim da sam pomenula, ali sve su mi zaista jako lepe, uživam i aparatić je odličan. Žvake, ovo su mi najlepše žvake iz Amerike, ako ne računam Cubes kockice koje sam prvi put tamo probala, Jelena ih imala i poklonila mi je jedno pakovanje mislim da sam ja kupila. Donela u Srbiju i sad su mi trenutno u autu, ali ove su fenomenalne. Ukus je Sweet Mint Gum, ovdje ima 14 komada, veliko je pakovanje, dugo traje, odlične, poručit ću ponovo. Zatim, da, ajde, nije na odmet pomenuti ovu testeninu koju kupujem, ponovo je pomenuti, koju kupujem u Lidlu, ovo je Leblebija. Ako ne želite testeninu da unesete, testo u svoj organizam, evo vam odlična zamena sa nekim prelivom ili kao bolognjez, zašto da ne. Odličan obrok. Ovo ćemo odložiti. Potrošili smo, to jest pri kraju mi je ulje. Ne mogu da se setim da li mi je ovo donela Sandra ili nam je ovo doneo Igorov kolega. Oni su mi nekako onako ključni za donošenje tih nekih stvari iz Grčke. Mislim da mi je donela Sandra. Ne mogu uopšte da se setim, zato što nam je i on isto donosio ovako neku konzervu. Odlično ulje, sada ga koristimo i ova grčka maslinova ulja su definitivno pun pogodak. Tako da, što se mene tiče, kogod ide u Grčku može da mi se javi da mi eto donese neko ulje. Još jedne žvake, mislim da su također iz Amerike s obzirom na ovaj mehanizam, čini mi se da jesu. Jesu, da. Odlične su bile, ovo mi je bilo u kolima i dalje miriše fenomenalno. Ova kutija i baš je zgodna. Pogledajte kako je dobra kutija, ja ću ovo da sačuvam i onda u autu mogu bilo što u ovo da stavim. U top, baš je jako lepo odrađeno pakovanje. Brašno od Leblebije, evo jednu lepu brašnu, ukoliko isto ne želite klasična brašna, proizvođač je PG Mirilov. Besan. Što god to bilo, brašno od Leblebije, gramaža pola kilograma, dakle ovo mi se sviđalo. Čedar, ovo se odavno završilo, još početkom vjerovatno prethodnog mjeseca. Iz Nemačke smo doneli ovaj sir, mada još uvijek mu nije istekao rok i da ga sada ima, vintage cheddar. Zaista fenomenalno, jesi li jako ima lepih sireva u Nemačkoj, to sam primetila. Ovo smo otvorili u jednom trenutku, kad je to bilo, mi je inače donela Branka. Branka početkom januara, znači bože, to je bilo pre 3 mjeseca. Pre 2 mjeseca je bilo, u pitanju je Kit Kat Sensis. Otvorili smo ovo, probala sam jednu kockicu tada, to je baš bio onaj period oko, da kažem, nove godine Božića. Ne da je dobro, nemojte propustiti da probate, ako nađete, fenomenalno je, da. Tako da, eto, imate moju preporuku za to. Zatim, ovo sam potrošila baš isključivo za pravljenje Igorovih burgera, sendviča i tako dalje, mada baš piše da je za burger, dobro je bilo, nije mi se žalio da mu nešto menja ukus, smesu, tako da dijamantov preliv burger je okej. Zatim paprika koju smo doneli iz Budimpešte, ovo je njihova, baš ja mislim, tradicionalna paprika, mlevena, i ovo je neljuta, dakle imate i ljutu varijantu. Igorov drug je sada bio u Budimpešti i poslali smo mu fotku da nam donese istu i on je donio ljutu. Ja sam je dala mami jer stvarno niti mogu da jedem ljuto, niti bi Igor trebao zbog njegovog želuca da jede ljuto, tako da, nažalost, eto, ako neko bude išao u Budimpeštu, zamolit ću za jednu papričicu ovu. Ovo je fenomenalna stvar. Dakle, parmezan, ali je sečen kao onaj listići badema. Dakle, jako, jako lepo je sečen. Ovo je odlično, recimo, za salatu, pa čak i pastu ako pravite da pospete. 100 grama ima, ali nije se to tako brzo potrošilo. Tako da, odlično. I ovo nikad nisam vidjela u Lidlu. Samo taj jedan jedini put. Čekajte da vidim šta još imam zanimljivo. Ovo sam pokazivala također u nekim od tih videa, favoriti itd.
vanila, zaslađivač na bazi stevije ili ti stevija sa ukusom vanile. Ovo mi je bilo super za zaslađivanje kafe i jako zgodno praktično pakovanje, koncentrovano, ne treba mnogo da se stavlja i zgodno za poneti, tako da ovo mi se dopada. Ove su kobasice baš bile dobre. Ove su kobasice bile što više odlične, izgledaju ovako, u Nemačkoj možete da ih kupite, Marten je brand, baš dobre, tanje i rado smo, i to jest, jako smo lepo to pojeli. Zatim imamo jednu proteinsku čokoladicu, u pitanju je high protein, 33% proteina. 20 grama proteina, jes 30%, nema šugara, nema šećera, izgleda ovako, ali i dalje od tih proteinskih koje možete da kupite kod nas, mi je omiljena, ja mislim, jao kako se beše zove, isti brand, u Amanu možete da ih nađete, cookies, tako nešto, cream cookies, cookies and cream, bukvalno je fenomenalna, ali ni ova nije bila loša. I ova čokolada otvorena po sistemu ističe rok, tako je, ovo je potrošeno isto baš davno, manja je, mada koliko ima, ima 100 grama, još samo deluje da je manja, lint je u pitanju i čini mi se da mi je ovo, da li mi je ovo donela, mislim da mi je ovo donela Nikolina iz Nemačke, jao. Ne mogu da se setim, dosta sam čokolada dobila, lint od Nikoline i od Branke. Pravila sam kašu Igoru, ubacivala sam po kockicu i probala sam mrvicu. Fenomenalne, ali eto, kažem, baš onako jedan mali griz u isto to neko vreme. Ovo je sve trošeno februara, ali to tad, ako mogu da se setim, mi smo tad bili bolesni i ma ne znam, mislim da baš mi se onako... Ma jeste, da. Ba, ne, sve mi se živo ispomešalo, možda sam čak i u januaru ovo iskoristila u nekom trenutku. Nije ni bitno, sve u svemu čokolada je jako lepa, da znate, nema više ništa osim jedne stvari koja mi nije baš preporuka. Ne mogu da kažem da je nešto preterano loš, međutim mnogo sam više očekivala od njega, bio kakao iz DM-a. U odnosu na eto taj jedan koji stvarno volim, koji je ekstra povoljan i u Nemačkoj se može naći, ali evo ako imate neki kakao koji vam se ovdje sviđa, da je onako jako crna boja, da baš miriše na kakao i onako kako inače miriše crna čokolada, dajte mi slobodnu preporuku. Ovaj mi se nešto, kažem, nije dopao, mada nismo ga, ja mislim, ni spremali ovako samo kao čist kakao, više za spremanje kaše, i ajde tu kad se ublenda bude ok, ali nije mi to taj ukus, tako da to bi bilo to, ju što sam nešto brza, da, definitivno je to što se tiče hrane i pića. I sada možemo da pređemo na kozmetiku za kuću, ajde da to tako nazovemo, dakle proizvode za kuću. Ponovo imam neke stvari koje su mi ovdje mimo torbe, pa ćemo to odvojiti za kasnije, zato što mi se baš nešto to i nije dopalo. Lenor, ovo je jedan od lepših Lenora i jedan od boljih omekšivača, ali ipak mnogo bolji od ovog su Violeta, Tesori, Sivi, šta mi se još svidelo, da li je neki Ornelov. Međutim, lepo mi više, ne mogu da kažem da definitivno ne lepo nego prelepo, i ovo mi je bilo u prvim utiscima o nekim proizvodima u jednom trenutku, vredi ga probati definitivno. Hibiskus, ne izvinite, vanila, orhideja i golden amber je miris, tako da, a da li bi ponovo kupila, da, i kupit ću vjerovatno u nekom trenutku. Ovo više neću da kupujem, ali ne zato što mi se ne dopada, ovo sam baš i kupovala zato što mi se dopada, mnogo je lep miris ormara kad ovo stavite u ormar, međutim vrlo kratkotrajnog daha i više neću da bacam pare na to. Tako da, eto, u tom smislu, ako možete da i želite da non stop menjate ove jastučići, da vam svaki put miriše ormar, možete se oprobati s ovim, ali nije baš neka preporuka za dugotrajnost. Ovo je sok koji je sasvim ok, zavisi šta kad nađem, često kupujem ovo finish, i ovo je krupna so,
Neko mi je nekada rekao da je za mašinu za sudove bolja ta krupna so. Nama mašina, eto hvala Bogu, od kako smo ju ugradili, radi super. Koristila sam i sitnu i ovu i onu i razne brendove. Tako da dobre so, definitivno dobre stvari radi za mašinu. Toalet papir, da li imam toalet papir, se nešto ne pojavljuje često zato što uglavnom kupujemo jedan te isti. Ovo je kupljeno u Lidlu, u pitanju je Floralis, inače isti taj brend, kupujemo samo ljubičasto pakovanje. Papir kao papir nije loš, ali mi definitivno više volimo dvoslojne toalet papire. Nekako su mi ovi pregrubi, pregrubi mi budu i nisu nam i potrebni troslojni toalet papiri. Ovo je kao mirisao na bresku, eto što se tiče toga ok, ali ako volite dobar troslojni toalet papir, evo mogu vam preporučiti, iako ga mi više nećemo kupovati, ali papir kao papir je dobar za vas koji volite troslojne, joj, znači ja sve se stresem kad pomirišem ovu sveću. Završena je sveća od Bath & Body Works, u pitanju je Paris Cafe i vidjet ćete u novitetima novu. Dakle, ova je potrošena, a nova je pristigla i ovaj miris, kad sam vidjela da se ponovo pojavio na sajtu, apsolutno sam je odmah stavila u korpu jer se ovo ne propušta. Cela kuća miriše na najdivniji kafić, onaj topli, ušuškani kafić. Kad stvarno uđete u kuću, na primjer bili ste na polju pa uđete u kuću, osjećate se predivno. Dakle, ova sveća vredi svakog dinara, mada i sve Bath & Body Works sveće. Tako da, za ovu sveću pun je pogodak, eto to htjedoh reći. Ovo smo potrošili, kupila sam još jednu ili ti dokupila. U pitanju je sredstvo za čišćenje kamenca u ketleru i u, ili ti ketler se čisti sa ovim, i aparat za kafu. Po prvi put smo koristili za aparat za kafu, očigledno da je odradilo dobar posao, inače ovo je na prirodnoj bazi pa se zato i može koristiti za te neke uređaje iz kojih direktno koristite nešto za piće, da li je to kafa, da li je voda koju ste prokovali u ketleru. Tako da, eto, preporuka, u godinama kupujem što se tiče toga. Što se tiče kamenca, imam ono profesionalno sredstvo i ne menjam ga, uopšte nemam želju i potrebu da nešto previše eksperimentišem. Ovo je, da, ovo su kockice ili ti tablete, u stvari za skidanje tvrdih naslaga u mašini za pranje sudova, 6 komada. Ovo se koristi jednomesečno, konkretno kupljeno u Lidlu, W5 njihov brand, ok su bile i ovo definitivno treba koristiti, jednomesečno ubaciti po jednu tableticu da se mašina očisti. Zatim, šta ja imam ovdje? Hajde vam pomenem nešto što ne znam ni gdje pripada. Ne pripada hrani, ne pripada proizvodima za kuću, eto za neku ličnu upotrebu. Ovo je moja omiljena hemijska, ne znam to da sam to ikada rekla. Ova najobičnija hemijska koju kupujem u lokalnoj knjižari mi je omiljena hemijska ikada i non stop dokupujem nove. Izbrisao je se naslov, jao bože, natpis A+ Nanoslik, se zove 0,6 mm. Je tanka olovčica, obožavam ovu hemijsku pa sam htjela da podelim sa vama i to. Zatim, ovdje imamo Scrub Daddy. Dakle, ovaj sunđer je van svakih očekivanja što se tiče ozbiljnog posla koji radi. 3 sam poručila u setu i ovaj sunđer je specifičan po čemu? Kad je suv, on je totalno tvrd. Bio je još tvrđi, vjerovatno se malo razradio od korišćenja, a kad ga pokvasite smekša. Međutim, on ne smekša nikad do one mere da bude skroz mekan, kao što inače smo navikli od sunđera. Međutim, ja mislim da ovo briše mrlje iz prošlosti, koliko je jak, učinkovit, vrlo je zgodan. Kako sad to da vam demonstriram? Ne mogu vam demonstrirati. Zgodan je kad recimo želite da operete kašiku, nož, viljušku samo kroz ovo i... Dobro, fora. I nekako nisam se navikla potpuno na ovako tvrd sunđer, ali sve skida, znači su doperu riba samo tako. Imam još 2 ovakva i vredi definitivno imati ga u kući, ali kažem, baš onako jedan tvrd sunđer koji vrlo dobro radi svoj posao.
Tako da, eto, to bi bio Scrub Daddy. I dve stvari koje, hajde, za ovaj stinđer nisam sigurna, ne znam kako bi sad ovo definisala. Ove su stvari, ne, ovo je kupljen u DM-u, izvinite, ovaj je sunđer kupljen u Amanu i vrlo je porozan, ima milijardu nekih tačkica i baš zbog toga što ima te neke rupice, ja sam mislila da će biti premekan kad se pokvasi, međutim, to i nije baš slučaj, ostao je previše gumen, ako to tako mogu da nazovem. Međutim, ovi posljednji koji koristim sada iz ovog seta od tri, bio je plavi, žuti i roze, trenutno koristim žuti, je još i najmekši od svih. Sad, da li se oni razlikuju? Pa ne. Mislila sam ono kao da se možda razlikuju po tvrdoći. Možda i kupim. Možda i kupim još jednu. Možda sam se sad tek navikla. Inače, godinama koristim one male sunđere, dakle oni su baš mali i vrlo mi odgovaraju. Baš su onako zgodni da se zavuku u svaku čašu, lepo peru, ona strana grublja nije previše gruba, tako da možda ih kupimo. Navikla sam na te male, pa svaki drugi mi je sunđer čudan. I što se mene tiče, ne, pozdravljamo se ovog trenutka, Trulex krpe iz DM-a, definitivno predebele za mene, to sam jednom prilikom pomenula, volim da mi Trulex krpa bude vrlo tanka, jer mogu da upravljam sa njom, ovako mi ostane uvek neisceđena, nekako ne dopada mi se, tako da ovo što se mene tiče, ne. To bi bilo to, šta je sa mnom, zašto sam ja ovako brza? Zašto sam ja ovako brza danas, dobro kažem, nije nešto mnogo proizvoda bilo. Sad ćemo da vidimo šta ja imam u mojoj torbici za šminku i kozmetiku. Pa nije da nema. Ima i ovdje onako, fine količine. Ajde da pređem i to. Idemo redom. Dakle, ovo su mi pa omiljeni brijači. Vrlo potrošan materijal kad sam ja u pitanju. Ne volim da dajem nešto mnogo para na ovakve stvari. Na Trulex krpe, na sunđere, na ne znam ja. Mada sam jako želela da probam Scrub Daddy. Ovo su super brijači. Ja koristim samo za pazuh. Ne mogu vam reći kako se sa njim ostali delovi tela sređuju, međutim za pazuh mi je sasvim ok, dovoljno je nežan. Triple Blade Velnea, imate ovaj set od 4, dakle u ovoj kesici dobijete 4 komada. Velika ili ti najveća preporuka apsolutno za Amazee gaćice za vreme ciklusa, koje se nose za vreme ciklusa. Ovo je nestvarno dobro. Ja čekam da dobijem da bi nosila ove gaćice, toliko su prijatne, vrlo sam, samo ga vidim koje su, evo ih ove ovdje sa 5 ovih kapljica, punih kapljica. Stil koji se zove Ženeva ili ti model koji se zove Ženeva, ne propustite ga ukoliko imate obilne menstruacije, ukoliko ne možete da mrdnete kad dobijete, vrhunske, verujte mi, ovako, sa ovakvim stvarima stvarno nema šale. Mislim, kod mene nema šale kad uzmem nešto da radim, ja ću ga odraditi kako treba, istestirati, preneti utiske i velika mi je satisfakcija kad vidim da ste i vi zadovoljni, ali ovako nešto, za ovako nešto reći da radi super posao, ne radi ništa, strašno. Tako da, 200.000% mogu da garantujem da je ovo fenomenalno, pričam vam kao neko ko ima obilne cikluse, prva tri dana crkavanje otprilike. Spavati u ovome je preudobno, ne morate da mislite da će da kljokne sve, da krene sve na sve strane, da trčite do kupatila, normalno ko gospođe odlično radi, dugo možete i da nosite pre nego što treba da se promene, a ove su odlične, stil vam je liti model je Paris, dakle Ženeva i Paris. I ovo vam je za svaki dan. Dakle, kad vam tamo prođe već onak neki četvrti, peti dan, možete slobodno ove. Imaju oni još modela. Bacite pogled na sajt, dajte šansu jer je stvar vrhunska. Oduševljena sam i to sam već i rekla. Zatim, ovo mi je bilo prelepo. Ja sam također, mislim, skoro pominjala u rutini nege. Jel tako bilo? Čini mi se da jeste. Pink Sky je brand, Face Wash, Peach Pop je nijansa, Peach Pop je bio miris, 236 ml, dugo trajala, ovo sam donela iz Amerike i jako sam zadovoljna brendom. Ovo je potrošeno sinoć, evo kako je lep kamenac po ovoj boci. Da, ne vidi se boca od kamenca. Ovo sam dobila od Ivane, moje pratiteljke iz Obrenovca, Ivanice, pozdrav za tebe. Mary Berry je
kolekcija bila za prošlu zimu, ne za ovu. S tim što sam ja ovo dobila, čini mi se, malo kasnije u toku zime i onda sam potrošila pola, a pola sam trošila sada. Jako lepa kupkica Oriflame-ova, 300 ml, kakvih 100 ml. Jedina mana, da tako kažem, je što nema pumpicu, nego je na ovo, pa morate da sipate. Ja jako volim pakovanje na pumpicu i mimo toga, zaista jako lepa kupkica. Jao, što je ovaj sapun bio lep. Mislim da smo ovo doneli iz Nemačke, jesmo. Evo kako izgleda sapun. I ovo je bilo, ili ti ovaj sapun je bio od... ovčijeg mleka, tako je. Breskva miris savršenstva. U stvari ja mislim da ga još uvek imam, samo što se već skoro potrošio, ali odličan. Ako ste u Nemačkoj, ne propustite da ga probate. Još jedan Valnea tonik potrošen. Lep tonik, od uvek mi se sviđao, sa aloe verom, 250 ml. Povoljniji, na povoljnijoj strani. Ukoliko je neko na budžetu. Zatim, što ovdje imamo? Imamo raznorazne neke maskice. Ajmo prvo ovo. E, ovo sam dobila od Branke, toga se sjećam. U pitanju je Biotherm Aqua Bounce Fresh Mask sa hijaluronskom kiselinom. Šta još mogu da vam kažem? Jedna maramica i bila je jako natopljena i jako prijatna na licu. Ja inače volim ove sheet maske. Samo je pitanje da li su previše debele te maramice, da li to lepo leže na lice i koliko se brzo upija ta tečnost. Ako vidim da mi do kraja, da mi u roku od par minuta već sve bude suvo, znači nije dovoljno natopljena, a ova je bila odlična. Tako da, eto, preporuka. Ovo sam pomenula 1000 puta i pominjat ću još 1000 puta. Najbolja maska, peeling maska ili ti čarape za sljušćivanje svega sa nogu što je višak, za pripremu kože za recimo leto, proleće i nakon leta, tamo negdje jesen, zima, da skinete to što ste zaradili u toku leta. Odlična, skoro sam je koristila, priljuštilo se sve do posljednje mrvice, sa peta, sa svega. Dakle, fenomenalna stvar i ovo uvijek volim da imam u šteku. Šta bi ovo bilo? Ovo je maska. Da, maska za kosu koja se koristi, samo da vidim, ovo se koristi kao maska, čini mi se, trebalo bi, ne mogu da se setim kako sam je koristila. Da li se koristi pre pranja, za vrijeme pranja, mislim da sam ovo koristila pre pranja, pokušam da nađem opis, ali mislim da sam koristila pre pranja. Oribe je brand. Oribe ili Oribe, kako god Oribe, pretpostavljam da se čita. Bila je fina, ali ništa, wow, moram da je kupim, ali nije bila ni loša. Tako da to je jedan od onih proizvoda, ni tamo, ni ovamo. Ovo nažalost bacam, ne zato što je loša, u pitanju je micelarna voda. Ovo sam kupila, ja bukvalno nemam predstavu koliko je ovo staro. Kao što vidite, ima još proizvoda, ali ne bih se baš igrala sa životom, zato što je verovatno prošao rok i samo zato se pozdravljamo. Inače je micelarna kao micelarna bila dobra, baš sam je odavno kupila. Ako me pratite neko duže vreme, onda se možda i sećate ovoga, ali verovatno da ne. Bila je ok, tako da samo zato što je prošao rok, inače ovako sve je ok. Što se tiče ovog sapuna, predivan, potrošen do posljednje mrvice, u pitanju je također Oriflame, limun i verbena. Prelep, prelep miris, ovo sam također dobila od Ivane iz Obrenovca. Tako da hvala ti i na ovom poklonu. Sad ne mogu da se setim da li si mi ovo poslala prošle godine za rođendan ili tako nešto. Predivna stvarčica i sad trenutno koristim iz ove iste kolekcije kremicu za ruke. Ovo se toliko također dugo vuklo. Po meni ovo ne radi ništa. Ne radi ništa posebno. Vidite kakva je boja. Znam da od ovih L'Orealovih ima razno raznih vrsta. Dvofazni sprej je bio u pitanju. Potrošila sam ga, eto, zato što ništa sad nije radio loše moji kosi. Ali da li bi ovo ubacila u video o negovanju kose, ne, i znate da se nije ni našlo, međutim
Eto, potrošila sam ga zato što želim da trošim stvari koje imam, kao što sam već rekla više puta. Aceton koji koristim i preporučujem vam ga, evo kako izgleda. Ebelin, možete da ga nađete ovdje kod nas u DM-u, da li će se fokusirati. Aceton, uvek to kažem, skidač laka, bez acetona. Sve u svemu nema acetona, ali ja ga zovem aceton. Dakle, jako lepa acetončić. Potrošen body jogurt, ovo ste skoro vidjeli u favoritima godine, čini mi se, i rekla sam da će biti za još jedno mazanje, dakle omackan do kraja. Već je malo krenuo da menja miris, ali bože moj, od prošlog je jula, jel tako? Miris je biotropski, dakle to je bila neka moja ideja. Samo da vidim ilitraža, 150 ml, ovo sam voljela da koristim nakon sunčanja, zato mi se i duže, da kažem po znacima navoda, vukao, zato što kad je prestalo leto, nemam nešto želju da se rashlađujem, ja mislim da niko ne voli da koristi nešto ledeno u toku zime, ali za preko leta je bio odličan, tako da moj jogurt potrošen. Ovo je tako dobra stvar, ovo morate da probate, ako niste, La Piel, Glam Ten, također sam u rutini nege lica, kad sam pomenula i ovo, pomenula i ovaj serum, odlična stvar za samo potamnjivanje lica, boja bude prelepa, jako se lepo ponaša na licu, razmazuje i super funkcioniše. Ova pipeta do posljednje mrvice je radila svoj posao, tako da svaka čast, jeste skuplji proizvod, ali vredi, tako da, eto, ako želite probajte, ili šminku možda za kasnije. Ovo je nešto što, hajde mogu da kažem da mi se ne dopada, odvojit ću ga sa strane. Ovaj tonik, pa samo jednom sam ga probala. Samo jednom sam ga probala, ne mogu da kažem ništa posebno o njemu. U pitanju je Pixi, međutim jako dobro je pakovanjce bilo, jer je tupver već bio navlažen, pa jako zgodno za poneti, ali sad na duge staze bi trebalo da se proba da bi se vidjelo kako stvarno radi. I ove maramice su mi super, ovo nosim u teretanu, u pitanju su Ebelin, možete ih naći ovdje u DM-u, imate pa vjerovatno 10 u pakovanju i zgodne su jer svaka je pojedinačno pakovana, pa možete da stavite neku auto, možete neku nesis, jer kažem ja nosim na trening, ludi otprilike moj telefon, nosim kažem na trening, volim da imam i po torbama nekim koje redovno nosim, bar po jednu, tako da odlična stvar i kupit ću ponovo. Da vidim šta mi je ovdje ostalo, ovo je potrošen skoro, fenomenalan je, Party je u pitanju parfem od By Magica, Euphoria Calvin Klein, kako su ga dobro skinuli, fenomenalan je, potrošen potpuno, dakle nemam ni jednu jedinu mrvicu više parfema u njemu. Kao što znate, imam jako lepu saradnju sa By Magicom, koristim njihove parfeme, druge sam malo i zapostavila i želim da koristim sve te parfeme koje imam i da uskoro planiram da snimam kolekciju parfema, tako da ćete da vidite šta sve to imam od parfema. Stvarno jako volim parfeme, tako da rado ih i koristim. Ovaj parfem čini mi se da je bio lep, u pitanju je Alien Goddess Mugler, kako se već čita, te stepčiće u pitanju, nemam šta ne da vam pokazujem, ali je bio okej. I ovo je posljednja stvar, ne znam koji mi je ovo korektor po redu, pastel tečni korektor, ovo vam je laganiji korektor koji u sebi ne sadrži kremu. Znate da sada imamo novi, onaj iz ljubičaste linije koji u sebi sadrži i kremu i korektor, pa je gušći, jači i nema potrebe mnogo ga nanositi, ali ovaj je onako baš prijatan recimo za svaki dan, a onaj isto jeste prijatan za svaki dan, ali sadrži i kremu, tako da vam neće biti potrebna kremica za ispod očiju, dok sa ovim hoće. Definitivno, Nijansa 104 je moja, treba sebe se pojačati, jer sam ga potrošila. I nešto što mi je definitivno ne, ja koliko se sećam, meni je ovo nekada stvarno bio jako lep balzam, ali pričamo o vremenu od pre bukvalno 15 godina. Pre 15 godina, tad Body Shop nije uopšte ni bio blizu da dođe Srbije, koristila sam 100% sigurno ove balzamčiće od Body Shopa, međutim, konkretno ovaj miris, a miris je lubenica, čini mi se, jeste, toliko je veštački bio, još uvek miriše ambalaža,
na njega, ali šta je dobro, lepo je hidrirao, bio onako masniji, ovo mi je stajalo pored kreveta, pre spavanja, jedno mazanje je bilo dovoljno, kažem samo taj miris, baš onako veštački miris, mada vrlo je teško napraviti miris lubenice i dinje po meni, po mom mišljenju, a da bude onako verodostojan. Ne znam da li vi imate taj utisak, nekako mi se najteže prave ti mirisi da zapravo imaju miris kao prava lubenica i dinja. Možda bi trebalo bataliti, možda bi trebalo bataliti i baviti s ovima koji mogu da imaju taj neki prirodni miris, a ovo više, ne, mislim definitivno, mislim da sam ovo dobila na poklon, ali da li bi ja ponovo kupila, ne, ima drugih koje koristim i koje volim, to je to. Nadam se da vam se dopao video, da ste uživali u ovom nedeljnom videu, da sam vam malo prekratila vreme u skafu, sada na posao, sutra se radi, šalim se, odmarajte još malo, ja kažem, verovatno sam u ovom trenutku u Nišu, viđam se, družim se i spremam se za povratak, vraćam se sa mamom, ona je sada tamo, vraćam se sa mamom, treba da je vodim kod zubara, to sam sve ispričala u vlogu. Treba da je vodim kod zubara u ponedeljak i u utorak idemo na aerodrom, treba da sredim nokte, ako ste primetili da mi se malo možda negdje skinuo lak, da, zapakovala sam 600 paketa ove nedelje i vredno je bilo da lak počne da se krza, ali tako. Tako da ću vas sada napustiti, uživajte, ostajte mi dobro i vidimo se onda, pa da, u utorak u novom vlogu, eto da vam malo usnimim Niš. Da vidimo šta se dešava u Nišu i da li se nešto promenilo. To bi bilo to. Pretplatite se na kanal ako vam se dopao video i ako vam se dopada moj sadržaj. Puknite jedan lajkić. Inače, ta pretplata vas neće koštati apsolutno ništa, ni jedan jedini dinar. Meni će značiti. I naravno, pišite mi u komentarima svoje preporuke. Kao što sam eto pitala za kakao, za šta sam vas još pitala, za te neke stvari koje uvek zove kšivača, možete da mi pišete, ja definitivno to usvajam, upravo sam danas kupila jedan iz vaših preporuka, tako da družimo se, ljubim vas mnogo i eto, danas sam se trudila da ostanem što pribranije glave jer mi je vrlo, vrlo težak dan, što se meni, možda na meni ne bi ni mogla primetiti, ali eto, borim se nekako i trudila sam se da radim neke lepe stvari, pa mislim da sam u tome i uspela. To je to. Ljubim vas. Ćao.